Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Pojačaj bas. Danas na moje veliko zadovoljstvo, jedan presedan, danas sa nama Beso de Loco Band. Moji saborci, prijatelji, braća, kumovi, velika čast i zadovoljstvo što su oni sa mnom. Mi se vidimo se mi svake nedelje, ali ajde da ih ugostim malo. Gde ste, momci, dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer. Bolje te našli. Kako ste? Leti ovaj studio, mogu ti reći. Sviđa mi ki. Odlično. Drago mi je. Za onaj prvi utisak. Dobro, ajde upoznamo gledalce sad sa momcima, Mihajlo gitarista, najstariji član benda, po godinama. Poštovanje. Đurica peva, Đurović znate. Đurica, ja sam pevač. Tako je, i s nama Duško Babić basista. Nismo stigli, nas je sedmora, to znate, imamo još saksofon, bubanj i pevačicu, nismo mogli stanemo svi u studio, tako da evo i njih pozdravljamo ovim putem. Momci, kako vam se sviđa ovde, ste zadovoljni, ste se smestili udobno, fino? Su evo najbolji. Kako sam domaćin, Miki, to me interesuje. Kao Ivanovog studija. Nemam apsolutno nikakve zamerke. Zna da odgovorim. Bar ja. Da vidimo šta kaže. Ajde da počnemo da uputimo malo gledalce u tematiku Beso de Loco Banda, od kada postojimo šta i kako i sve. I to će morati da krene Đurica, zato što je Đurica od početka sa mnom i to, da kaže godine i sve kako treba. Mislim, Đurova si pričao više puta, ali morat će kod mene. Nećemo biti teško. Čekao ćemo baš onu celu priču. Moramo iz početka. Pa dobro, da. Ne, malo mi je čudno sad što kao ti, ja sad pričam ovo, ti si trebao u stvari sedneš ovde, a knez da vodi ovaj... Da, evo i knez da vodi. U stvari mogao knez da bude voditelj. Da, ne može. Nije priči. A i ne zna srpski, on Slovenac. treba titul posle dole na Slovenači da se prevede. Ovo, dobro, da. Pa, ajde sad uputimo gledalce, ti ja smo se upoznali 2008. godine, ili tako? Možda i sedme, ali da. Ne, osme bilo. Osme. Sjedno smo još išli u školu, srednja škola je bila tako još. Kako goviš u školu, ti si Tako je, da, upoznali smo se 2008. godine tako što sam ja svirao, a ti si pevao. Ne, sad dragi gledalci, ovo mi je ekskluziva, znači ja sam bio pevač, on je bio svirač. Preko Čika Miška, legendarnog, od koga si ti kako, ti si uzao ja učenje, veš od njega, da, ja klavijaturu od Marka, da. I onda je bilo, ima jedan mali iz Karaburme tu peva dobro, onda nas je on spojio, da, to veš. Znači kako te u stvari priča, u stvari nastanu, tako eto. Spontano, znaš, ono kao preko nekih ljudi da eto šta smo napravili na kraju. Da, upoznajemo se 2008. godine, počinjemo da radimo zajedno tako što ja sviram, a ti pevaš. Da. I to se menja, koja je, 2009. ili 10. godina, tako? 9. godine kad smo počeli da radimo Lahor. Lahor. Da. To je splav Lahor koji je danas tamo gde je na sajmu, gde je i sindikat, gde je kartel, gde su svi splavovi. Nažalost, ne radi više, mislim, kao da. Većina tih splavova. Ali, pazi, tad se nismo zvali Beso de Loco, tad je bio Mystic Band. Da, ne znate. Ali dobro, iz Mystic Banda sam samo ti da, ja. Pa dobro, nema veze, da. Pa je bio tu i Cici, i Steve, ali tako beše. Onda, s obzirom koliko sam dobro svirao, onda je prelazio... Došlo do zamene. Došlo je, pošto sam mnogo dobro svirao, došlo je do zamene ove mesta, da. Onda, pošto ide posle toga, da, Marinero. Marinero dolazi, da, i onda... To, ja mislim da je to sve 2008. godine. Pa Marinero je već 2009. ili 2010. možda čak. Ne, znaš kako je najbolje, za godine ćemo najbolje mi hvala. Kao da smo maturi, brate. Kad si ti ušao u bendiću, mi? Mi smo se upoznali, evo, da pravo čudo i to dobro pamtim, bio je kraj novembra 2009. godine. Da, znači, to se 2008. sećam. Bio Marinero. Jer je Mića, jel, pazi, znaš zbog čega, bila je pauza između Mistika i Beso de Loco, a mi smo već nastupali kao Beso de Loco kad si ti ušao, mislim, nismo zvali tad Mistika, jel tako? Ne, Beso de Loco ste bili. Znači, Đura je malo promašio možda jednu godinu, zato ti kažem. Hajde da ispričamo kako smo se upoznali, kako smo počeli, on niko ništa se ne sjeća. Mihajlo koji je bio tu sjeća. Pa da, ide taj Marinero koji je bilo onako jedno lepo iskustvo. I se ne znam da smo tad već bili, nešto smo mi taj kao misli kao kad se razišao bio, pa kako ćemo, šta ćemo, ćemo da pričamo za ime. Da, imali smo pauzu. Da, imali smo pauzu, da. Moramo za ime, da im kažemo svima za ime, da ne bude ona priča večita. Da. Hoćeš ja to da pričam? Može. Pa ovaj... Mi smo tražili ime. Da, kad smo rešili ponovo, ajde kao ponovo da se aktiviramo, onda je bilo kao ajde da nađemo neko ime. Sećam se, sedeli smo kod tebe u sobi dole, ono kao vežbali. Šta ćemo, ja sam naravno imao neke glupe predloge, ono... Kupidon, ja sećam kako... Apolo! Apolo! Grčka mitologija, da, ložio sam se na Grke, kao i danas. I onda je tu stajala kutija s nekim patikama. Neugodnim zelenim patikama. Neugodno iz metroa, za 1000 dinara. Reci koja priča. Da, Beso de Loco, da.
I tako kao, ajmo. I kao što ne je bilo besedo lako, ajde, kao besedo. Samo što smo jedno vreme pričali, kao bilo nam je glupo, pričamo tu priču, kao aj, kao po patikama, ovaj, kao ste dali ime benda, a ovaj, pa smo pričali šta, da neko studirao beše, ko je studirao španski? Mihajlo studirao španski, kao pa ono je to. Kako ti stojiš, kako stojiš sa španskim? Traljom. Mučos menos. Znam. To što je gledao Ljovisnu i Kasandra, što je naučio spod. E, aj sad i gledalci malo da uputimo za Duleta Čadu, le. Ćao. Kad ti ulaziš u band? Ti pamtiš kada si ušao u band? Pamti Mihajlo, on je za datume zadužen, ali mislim da je to bila, pa pazi, preko YouMidi foruma. Češ da ti kažem? Ajde, kaži. Početak 2011. godine. A kakav početak? Januar, februar, mart? Dokle je početak? Dokle? Januar, tačno se sećam. Gledali smo taj YouMidi forum potražnja muzičara. Ja se sećaš, brate. Ovo je jako pismo za ove mlađe, da znaju da su bili forumi na internetu kao potražnje i kao ono. Da, nije bilo Instagrama, nije bilo, ne znam Facebook da li je tako bilo, možda ga nisam... Možda je bilo. Neke grupe su bilo. Facebook jeste, ali možda ne znam da li sam ga imao na to dana. A da, uglavnom ja sam stavio oglas kao basista, ozbiljen basista, traži ozbiljan bend. I javi mi se Đura. Nici ti ozbiljan, nic smo mi ozbiljni. Sve kako treba. Ovaj, javi se Đura i kao... Sećaš kada te pozvao? Imaš pojma? Sećaš, pamtiš toga kao? Pa ne, mislim, ono, znam da smo pričali, ja ne znam kako je bilo to tako, baš tačno. Pa ne, ugovarali smo probu. Da. Ja mislim da je njega Đura pozvao prvo. Da nije nikom. Pa moguće. Ja mislim da je on bio jedini. Pa jedini sam bio. U to vreme, da. Ovaj, i onda... Kao dogovorimo se da dođemo na probu i naravno da pokupim Đuru usput, pošto... A to je ostalo, to se nije istrebilo. 13 godina se Đura kupi usput. I dolazim, bolje da me nije pokupio, držaj. Dolazim ja po Đuru, Opel Kadet, 88. godište, ja i Ćale farbali crnom farbom za ograde. Letnje gume ćelave, a ono, pazi, januar mjesecu snijeg. Ja sam Warburga farbore, snijeg do ovdje, ovako, ja sam kući, drva. Hvala Bogu. A Đuri ne sedar ne pita, brad, samo se vozi. Pa njemu je to samo normalno. Alo. Sve je bolje nego da pešače. Zima, napadao, snijeg, došao, ne možemo, izađemo uz disku gore, znači čovjek ćelave glume. Ja kažem, šta ti ovo s gumama, čovječe, nećemo moći se spustimo dole kod divana, bre, dole niz brdica, ono, u Višnici. Kaže, a mi to u ravnici gore, nemamo mi to zimsko. Pa nemam, ja sam Vojvođanin. Samo se ni ruče zimska guma. Ne znam, Đura, znaš kakav je džemper imao? Čekaj, da si se džempera. Sećam se džempera, veruj mi. Ono je bilo deset sam ja došao, šta je, kakvi su ovo šabani. Da, kao tu sam jako trafike, ja gledam. Ozbiljan band, nema kola, dođe na probu. Da. I ozbiljan basista, nema gume, jako se to sve kako treba. I onda kao, onda smo došli u Višnjicu. E, da i sad objasnimo, moram da objasnimo ljudima. Znači, ja mislim možda, aj grešim, ali aj ispravite me. Da su bili uopšte studiji za probe u tom trenutku kada su mi krenuli s bendom? Možda i jesu, ali jako slabo. Mi nismo znali. Bili su, ali... Možda i jesu, ali mi nismo imali pare. Da, mi smo mi to konzumirali. Bilo nam skupo. Da, vežbali smo inače kod mene kući, da znate. Pa nerealno, pa dobro, što ne falo. Soba. Čuvena soba, plava. Muške, dečke, dečko. Idemo. Sa sve ekserom, ovako stoji ekser. Koji je Đura jednom ubio, mislim da je mušica. A nisu evo načali. E, super, baš. Dobro je krenula ova emisija, ovo će biti najbolje emisija, sad ubedljivo. Ja, što sam teo ti kažem, možda ste li pomenuo, na primjer, uopšte, da smo krenuli, uopšte širimo ekipu u neko najteže vreme, čovječe, kad su ono samo aranžeri radili, niko nije imao hrabrosti, ono kao da izađe sa celim bendom, kao bubanj, bas, gitara, saksofona, su u tom trenutku bilo sedmora, znaš, kad je ono, ljudi su radili pevač, klavijatura, ili kao ono naš klavijaturista koji je pevao uglavnom. Dobro, kako smo šestro pevačicu nismo imali stalno, sećaš? Da, nismo imali. Da, u početku da nismo imali. Ali u principu, ovaj Đura mnogo lepo rekao. I evo, nas četvorica smo zajedno ovde 13 godina. Celih, možda i malo više, eto. Mi računamo postojanje benda od 1. maja kada on imao prvu svirku. Znači, ali 13 godina se znamo. Radili smo za mizerne pare, radili smo, nebitno je sad, nikad se nismo rastali, brate, jako dobro. Da, sećam se sad, baš gledao sam emisiju,
kad je bio Drezga, ovaj, i ona priča kao kako su napravili, naš, uložili 17.500 evra i to brnili za nelju dana, i meni u glavi je rekao, pa naravno kad smo mi radili za po 2000 dinara. Za po tri. Je bilo dvije ili tri, pa to je bilo nešto nekih 150 evra. Tri, tri hiljade je bilo, sjećam se. Ne znam koliko je bilo to, nije, to je sad u ovo vreme 150, 18.000 bilo. Pa da, je da kažeš. Znači tad je bilo recimo 250 eura. Pa da. Na šest. Da. Ali šta je fora? Fora je što nikad nismo, i kad smo to ubacili ceo bend, što kaže Đura, u teškom vremenu, i da je redko tko se odlučivo u tom trenutku, koji su već bili formirani bendovi, bio Amadeus, Tropico, Lexington, jer mi tad bukvalno je došlo trenutak. Da smo radili ko Šoksa, da ga pozdravimo ovim putem, da, onda Šoksa, radili smo mi kao aranžerski, ono, samo tipe, onda smo ga bukvalno, ono, ajde, ne kažem kao molili, nego, znaš, ono, i on je bio, mislim, u tom fazonu, kao, šta će on to, kao, znaš, ono, ja mogu toliko da vas platim, nema veze, ti daj te pare, koliko imaš. Šta je fora za cenu? Mi ćemo doći, ono, nas. Cena je ostala ista kad nas je bilo trojica i kad nas je bilo četvorica. Da, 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 ista cena, da. Zato što smo mi to kao, mi smo na svoju štetu išli da bi tebi. Pa dobro, imali smo viziju, eto, u glavu. Hvala, hvala. Da bi Dule mu kupi zimske gume. I onda 2011. mi već tu ono krećemo ozbiljno, a? Krećemo, brate. E pa kreće prva svadba neka, 2011. sećam se. Ovaj. Ja se prva svadba sećam, znate li prva svadba? Prva svadba. Red Shoes, Nađa. Tako je. Red Shoes, Nađa Plješa radila sa nama. Nađa Plješa, Nađu poznajem ovaj put, ne znamo šta je s njom. Nema je, nismo, ne znam da li radi žena, verovatno da radi. E pa meni reče ovaj, Žarko Dišu kod nje, mislim na času je peva. Žarko, pozdravimo i Žarko. Šta sam htio još da kažem? A znači, prva svadba je bila maj, jun 2011. Tako nešto, tek što smo odsvirali one maturske žurke. A čekaj, prva svirka je bila 14. gimnazija. 14. gimnazija. Da, da, godine, da. Vetar duva i odleće onaj veliki. To nikada ne zaboravite, stavili one suncobrane, kreće nevreme i vetar koji ono diže, onaj najveći, onaj suncobrani Mihajlo koji kao pokuša ga uhvati i samo što nije krenuo po Mary Poppins, ono, da odleti čovjek tamo, to je bilo nevreme, ali to je bila svirka, onako, baš smo bili onako, yeah, bili da, smo loši. Ali oni klinci su se ložili kao da smo mi da, mega da, zvezde, neki kao da mi peglamo. I uvijek smo imali hrabrosti. Ali šta je bilo dobro, što je bilo dobro, tu bi kao 14. gimnazija, pa odmah da sad nedelju dana prva gimnazija. Šesta je bila, šesta. Ja smo i prvu, ali nismo te godine, možda sledeće. Nismo te. Sledeći. Da, ono, kad je padala kiša, pa mi svirali u sali, a klinci napolju, ono, da. Samo ja šestu se ne sećam. Šta smo sve radili, gde smo sve radili. Odmah posle 14. par dana je to posle bilo. Šesta. Pa što se zezaš, jel? Da. Viš što sam to domao, vrte, smetno suma. Juuu. Dobro smo odradili prvu, pa su nas zvali, ono, sigurno. A ne, ali realno imali smo hrabrosti, čovječe, daš mi smo... Dobro, možda smo mislili u tom trenutku da je to stvarno... Ovaj, nije to hrabrost, dobro, nego ljubav, Đuro. Da. Znaš kada si tako... Ja sam mislim ti kaže ludost. Ne, pa čekaj. Gde ćeš i od ludosti... Pa ne, mi sad slušamo kad putujemo ovde negde ovaj... Mare je narezao ove naše one prve snimke, znači hvala mu mnogo, pozdravljamo Kepu, on prilikom našeg drugara. On čuva sve naše snimke, ono, to je bukvalno snimci iz 2008-2009. godine, ono, uključiš se u miksetu, on neki program na kompjuteru i kao snimiš neki materijal da bi se prezentovao i to zvuči, mislim, mi smo vratno u tom trenutku mislili da to zvuči jako dobro, ali to... Šta verovatno misli smo sigurno. Dakle, bili smo ubeđeni, zašto ja neću zaboraviti, smo ti ja i štampali taj, onako, narezali te CD-ve, Marko nam uradio ovaj Miškov, ono, kao omot, beso de loco, kao to zvuči i otišli na Time Out koji u tom trenutku bio jedan od najpopularnijih, hajde da kažemo, klubova i seli onako, naručili kafu i kao, izvini, kao, ko je menadžer ovde, kao, evo tu je, kao, Marko. Mare, Time Out. Mare, Time Out, čuvaj Mare. A možda ga pozoveš kao da mi malo popričamo. Zivi kao, a mi smo uradili kao naš... Imamo materijal. Imamo materijal, mi bih hteli vi to da poslušate, kao mi ovo kao nas, ono je bilo jezivo. Jezivo. A sva sreća posle nekoliko godina, naravno... E, ali se sećate jedne stvari, sada je jedne dobili smo dana Time Out. Da, pa smo dobili, da ćemo da stignemo do toga. Kako smo imamo pošte, jel neko zna, i sad sedite se sva trojica, pitanje za sva trojica, neko zna, brate, mi kad smo se skupili, kao dogovorili smo se, bend, nema svadbe, samo klubovi, radimo to. U kom trenutku mi prelazimo kao, aj, nekom zovemo svadbu, mi nismo planili da radimo svadbu. Mislim da uputimo ljude, ja znaju već ljudi. Ja mislim da smo radimo... počeli da radimo svadbe samo poznanicima, ono kao, a? Ma ne bre, prva svadba nam je bila kod... To, da, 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 evo mi kaj. Evo ga, čovjek, memorija. Jesi sjećaš možda druge svadbe koju smo svirali? E, to već. To nema pravda. Čuveni sprav Leonardo. Čuveni Leonardo, potonuo skoro, ali ne mogu se. Pa, oni su bili mladenci sa te svadbe, bili su gosti 2010. kad smo na jednoj svadbi svirali sa aranžerom, Tista Cvjerom.
Znači, čuli su nas tada, ta što se sećam, i rekli su, ovi će da nam sviraju svadbu. I tad su nas zvali. To se sećam. I mi smo, znači, druga svadba je bila na... Ti se sećaš druge svadbe? Naravno. Sećam se da su to rekli. Čekaj, prvi ples tu bio ono Nothing Else Matters. Ne, nije bio ples, nego je bila najgore odsvirana pesma, nikad. najgora verzija pesme, ovaj, to. Nadam se da ne gledaju ove ovaj, te gledanje. Ja sam se osetio da su čovjek. Ne mogu da gledam, zato što moj engleski sačuvaj Bože i sakloni. Nisi pevao ti, da ti gledam. A ne, pevao je on. Pevao sam ja, ali... Ali Uroš koji je tad svirao bubanj, koji je ono, znaš, kao prvi put čuo za Metaliku, nije znao da je ritam, ja mislim, šest osmina, tako nešto, da. No to je zvučalo Dinama, Metaliku, kao druže. Dugmetarac, čom je bio jedini ovaj Metallica fan. Pa više evo i sad je došao i Slash majice, pa da, pa je koncepciju. A sad za vikend svirao kolo dvojku. Sam multikulturalan. A kako smo posle kao odlučili da taj sviramo svadbe? Znači, no, zvalo se, ali bukvalno ja sećam i smo se govorili da ne sviramo svadbe, kao nećemo sviramo svadbe. Pa da li su nas ljudi na svadbi čuli pa pitali? A ti, znači, tvoja prva svirka je 14. gimnazija, ali tako? Da, da. Dobro, sada imamo da uputimo ljude. Sad mi tu već krećemo da sviramo, najviše smo svirali Royal Bar, da pozdravimo ovom prilikom, u Grodskoj i u Pećincima. Nikija. Bio da. Nikija iz Grodske i Šoksa, Đoksu i Velju iz Pećinaca. Ovaj, i mi kao krećemo kao to, samo Pećince i to. Pa da, radili smo Pećince i Grodsku. Koje godine? 2011. Ne, hvala. I? Četak. Šta se javlja te godine? Te godine, pa sećaš se da smo bili sa Jovanom Pajićom svirali. S Jovanom smo svirali mi i pre nego što je nastao ceo band, pa smo mi posle... Da, mi smo bacili ekipu, proširili, da. I onda smo dobili celo leto time out. Da, to sad se to učinio. Celo leto smo radili time out petkom. Billboard smo dobili. Da. Kako je to osjećaj bio kad mi došli... Kad su zvali da pitaju kako se Besto Del Oco piše. Da. Kao zamena, ono. Piši kako hoćeš. Pa sad zamisli ti to, tek si se formirao, tek si nastao kao muzičar, a već sviraš najjači klub. Želim da objasnim ljudima, mi smo stvarno vežbali dosta. Nismo mi sad kao tu nešto mnogo zabušavali, trudili smo se da imamo i repertoare, to lične, ali realno smo svirali bez veze. Da. Dobro, tad smo stvarno vežbali, mislim da smo sa Urošem, ono to, ono svaki dan su bile probe vešnice. Dobro, tad smo mi bili ono kao, niko nimao neke poslove od nas. Niko nimao ženi djecu. Pa niko nimao, bili smo mladi čovječ, da smo imali 20 godina, znači svaki dan, mrate što se moraš, vežbaš, da. Kako ko, dobro. Da, i mi dobijemo kao klub. Lexington, Allegro je svirao, čini mi se. Allegro, da... Ne, znaš kako je bilo? Sve, kako se menio ili sredom Lexington i Tropico? Ne, to je bilo posle, to je, ne, u sredi jeste, bravo. Prva sezona. Lexington, Tropico sredom, mi petkom, subotu Marina Tadić, nedeljom Allegro. Nedeljom Allegro, da. Ali na što je bila cela fora, ne znam, sećam to. Mi smo vežbali kao konji, to je bila da pozdravimo i Saleta iz Tropika, koji nam je pomagao ranije dosta puta, nema šta. I to je bila njegova kombinacija zbog Jovane. Da, dobro, da. I kao sad petak treba se dobije Mili Sloba Bajić. Sloba Bajić odradio svoj petak i mi radimo sledeći pa da vide koga će za celu sezonu. To sećam kao da je juče bilo. Mi, vrate, ono, Salena zove, da li ste sigurni da ide ceo band bolje sa aranžerom? Mi kao, ma idemo svi u... Dobro, zašto nas je čuo, kako zvučimo se. Ja sam bio na probi, čovjek. Bio na probi, kao, pa dobro, kao, je okej, okay, kao, znaš... Može ti sa aranžerom. Može ti sa aranžerom. I sad, znaš što je bitno? Da se sentimo bitne stvari, sećate toga. Ja mislim da je na time outu cele sezone ubedljivo jedina dobra svirka bila, u stvari ta prva svirka. Da. Posle se bilo krše. A ta prva je ispala nekako ludila mozga, brate. Pa tu smo došli, ne znam, nekako možda bez opterećenja, pa ne znam. Ma šta bez opterećenja? Pa sećam se Uroša koji se molio za dio brojanicu, kao, da, ono, oče naš. Tad je to Palkova neka pesma bila poznata, kao, bila hit. Pa jedino se on priča ti, to je. Mislim da smo to svirali, to, da. To je kao bilo ovacije. Ja se sećam, se. I ova Saša Kovačević. Čekaj, koja je bila prva? Mogu se sjetim prve, jel prva pesma bila Sergej? Ne, to je bila treća. Ne. To je bila druga ili treća, ono. Znaš u čega znam? Zato što ima onaj skok kao modulaciju. Da. I već je krenuo dobro, a ja znam Đuricu, znaš Đurama kad se napali, pa kad iskoči iz skija. I ja gledam u njega, rekao samo da ne ispadne, ovako gleda u mene i kad ga je roknuo... Dobro, bilo sam mlado, neiskusno tad. Bilo najjača fora, Vladica presvira sirenu od Pandura, znaš što? Da. Za hitnu. Da. Hitnu u pomoći. Ali sećam se, ta prva svirka je stvarno bila dobra. Jeste. Se slažete sa mnom, da. Da, bila je energija. Najviše smo se... I energija bila lepa, da. Da. A to smo recimo radili tu sezonu još 8 puta, znači koliko imam. Da, nikad nije bilo tako dobro. Užasno je bilo sad. Da. Mislim, možda smo se svirali, nije bilo loše ovako, da. Možda bilo okej. Pa dobro, znaš kao, posle su, pošto i Neša počeo da radi s nama.
Jovanović Šone, da ga pozdravim. A da, sam je, da pozdravljamo sve. Ne, neću sad kažem da je to bilo loše zbog njega, nego možda zato što ovaj, smo imali naš još kao tri pevača. Ludilo na već kao, da, da, treba to ispratiti. Bini, treba ispratiti, pogotovo doktora. Ja, to jeste bilo tako. I onda sljedeće, šta vam se dešava? Dešava se da se mi vraćamo opet u Pećnice. Mi u stvari ne odlazimo nikad iz Pećnice u tom trenutku. Mi smo naredno još dve godine smo mi. Gledajte, na četvoricu, mi smo bili kraljevi Donjeg Srema. A bukvalno, pa jeste. Ali imate nekog iz Pećnice? Čekaj, baj, sad dođu ljudi, na primjer, isto na svirke, javljaju se, čovječe, sad kad smo radili ovo rođenje, skoro se javio dečko Manda, ili tako veše, da. Još neko se javlja, dođu na svirke, ljudi ode u Beograd, ono, a pa i sećam se svi tih ljudi, ovaj, zato što smo stvarno dugo radili tamo, i tamo je stvarno bilo prelepo, čovječe. Prelepo. Onako, opuštena atmosfera. Fali sad malo, ajde, da Mihajla predamo, fali malo sad to, eto, znate kad smo bili ono mlađi i to, kako je bila to energija, atmosfera i sad, ajde uporedite vreme u klubovima, na šta vam sad liči, brate? Pa iskreno, meni je to preraslo u, ne mogu da kažem rutinu, ali taj prvobitni žar je izgubilo. Dobro. I to mi fali. Jel misliš da je bilo do tog žara tada, je bio nam veći žar, brate, ili nam bilo bolje ovako, bolje atmosfera? Šta mislite vi, a? Mislim da je žar bio veći to, i ta pokretačka energija u nama koju smo imali. Moguće, mislim da, da je to zapravo to što nas je u tom trenutku izguralo i što smo tu ludu sreću imali. Da, imali smo i sreće, realno se ne možemo da. Pa koji bez može da kaže da je na samom formiranju najjače i najbolje klubove radio. Da, mi smo bukvalno od početka. Dobro, da, to je malo Kini posle ona. Posle toga, to je ta ista sezona, tako je. Iz možda iz iste godine. Samo da, to je malo Kini isto bio pion. Da, ozbiljan klub klubova. Jeste. Da, imali smo sreću, čoče. Tu smo da radili sa svim mogućim pevačicama iz Granda. 2011. radimo i Molokini, to je zimski klub. Danas ne znam da radimo Molokini, to je dole u Parijskoj. Kako se zove? Siner. Evo, zna, neugodni Nikola Knež zna o čemu se radi. Dođu vama, te ljudi vide prvi put čovječ. Ne sme. Vide kako si lep. I tu radimo celu zimsku sezonu i menjujem se pevači iz Granda, pevačica odnosno iz Granda, je li tako? Da. I šta se dešava posle Molokinija, da objasnimo ljudima. Znači, dešava se to da, kao što danas imate odlične klubove, kao što su Gatsby, Komitet, Sindikat, Nacionalna klasa, Dardanelli, nebitno sad da ne brojem sve klubove grada Beograda. Ovaj, u tom trenutku su bili klubovi mnogo dobri i samo odjedan put nestaju. Sjećate toga? Da. Znači preko noći svjetska ekonomska kriza, ona prva udara i nestaju klubovi. Da, kreću kafanice. I šta se dešava tu? Gdje smo mi, brate? Sad sam baš htio da kažem, tad su krenule kafanice, odnosno, što ja kažem, klubovi za sirotinju, pa to je uzelo danak. Ali, jel ima pojma neko da mi kaže? Znači mi smo završili Molokini, nestaju klubovi i to. Jel bio prazan hod da mi nemamo gdje da sviramo? Mislim da nije. Pa nije okrenuo, ko to tamo peva, odmah smo tu ušli. Ne, nije, ko tamo peva. Druga kuća, a prvo druga kuća je krenula, da, dole je bilo. Sredo, svaki sredo. Sredo, da. Mislim da smo mi uvek svirali, nismo stajali. A da. E sad moramo da objasnimo gledaocima jednu stvar, i onaj ko nas prati, ko nas voli i ko je godinama tu. Znači, to je već sad, pričam, ulazimo u 2012. godinu polako, je li tako? Da. I mi se odlučujemo, mi već 2011. odlučujemo da hoćemo da snimimo album. Je li tako? Malo posle, ali mislim da je 12. bila ta priča, ali čekaj, 13. se to... 13. je to presečeno. Presečeno, tako je. Znači mi u stvari, znači 12. radimo drugu kuću, radimo kod tamo peva, kao što su čuli na početku za po 3000 dinara, sad je to možda recimo kao 40 eura danas. Je li tako? Tako nešto. I... Jel' tako? To su te svirke. Radili smo, znate koga možda poznaju. Znaš šta vam se dešava te godine? Dešava se Copacabana, Srebrno jezero, da sviramo kao celu sezonu. Da. I tu se, ja mislim da se tu nešto posle Copacabana i odlučujemo kao da smo... A smo tada radili? Jesmo te godine, to je 2012. 12. da. Znači to je situacija gdje mi imamo po 23, 4, 5 godina. Mladi, lepi, neiskusni. I hoću da objasnim ljudima, sada objasnimo i vi. Znači mi skontali se koliko para imamo, recimo nebitno je koliko je taj album nas koštao, ali album ispod 50-60 hiljada ceo paket. Mnogo da. Objasnite ljudima kako smo radili, šta smo radili. Ajde. Kako smo živjeli? Da. Ajde, ću mi. Kako smo živjeli, to znamo samo mi.
I naši bližnji. Ali radilo se na platu. Da. Nije bilo, nego sve što se zaradi, to se stavi u stranu. Na kraju mjeseca blagajnik isplati plate. Ti si isplaćivao plate koliko se sjećam. Isplati se svačije sledovanje, a sve ostalo, sve što bi preteklo, išlo je u pesme, u instrumente, išlo je u gorivo, za sve što je trebalo. Jeste. Reklama. Ja, dobro, pokretač te neke ideje, mislim, ja se kažem pokretač, tu imali smo tu, da kažem, sreću, da upoznamo preko Jovane isto i Saleta, koji onda smo imali uvid nekako kako je funkcionisao Tropico Band, je li tako? Jeste. I isto su oni tako počeli sa karijerom. Mi smo pričali sa Saletom koji nas uputio kako su oni došli, je li tako? Momci su došli iz Leskovca, šta nam je pričao sve, ajde da ne otkrivamo samo što živjeli su zajedno svi u jednoj kući, je li tako? I isto su tako funkcionisali. Jeste. I to je jedini način da ti možeš da napraviš sad nešto kao, e sad to je mnogo bitno da nađeš pravu ekipu, je li tako? Ne možeš to da radiš sa svakim. I nekako mi smo se tu spojili, tako? Niko nije. Tad su bili Uroš i Vladica su još bili, mi smo svi pristali na to, je li tako bili? Svi smo pristali na to. Nije bilo sad kao neko da nije hteo to da radi, kao ja neću. Otvoreno smo svakoga pitali. Želite, ne želite, ko želite, ko želite. Napravili smo taj plan, znaš. To je ono u stvari kako i Tropico u stvari krenuo, je li tako, isto. Momci su skupljali, pa sad dobro, sad u vremenom. Onda smo mi napravili isti takav nekak sličan plan da radimo na platu i onda smo odredili koliko je nama dovoljno. Da u tom trenutku, znači, ja se sjećam našeg razgovora, bilo je u fazonu, pa čekaj, ajde sad ono, ne sad nešto kao da me neko ne shvati loše, momci su došli, jel tako, iz Leskovca, došli ovdje u Beograd i borili se i uspjeli, a što sad mi čovječe, mi ovdje u Beogradu imamo i roditelje tu i kuću i sve ono, i topli krevet i sve, ne moramo razmišljamo o tome, šta nama u tom trenutku, u tim godinama ti ne treba ništa više, bitno ti da imaš ono, za cigare, da, cigare i to. Za gorivo i vozilo. Pa jeste, da. Dobro, ja nisam vozio. Nikad. To i dalje. Ne, kako nisam vozio, čoveče, alo ga. I Jugić onaj plavi. Sećaš šerpa plava boja? Da. Sećamo se. 500 kinti, tačno znam 45 km može da pređe. Imali na 40. Sipa se još 500. Pa nije bilo para, to se radilo za platu. Dule, kako je tebi bilo? Moramo da objasnimo ljudima bilo... da je Dule bio potrebno sve vreme. Jeste, ja sam u sve to plaćao se kiriju, kupao sam hranu, to ovo, sve. To ovo, topom klevetu što je Đura pričao, otpalo je ovog momenta. Da. A dobro, jedini je bio, nemoj sad. Pa dobro, jedini sam bio. A i ne trebam puno prostora. Dobro, roditelji su mi pomagali su, slali su hranu autobusom, jaja i to od babe i sve. Prosuo se sladak kupiš. Da. Ali baš je bilo baš teško vreme. Tako da ne bi se ja vraćao nikad u to vreme. Dobro, ali... Iako sam bio kao lep i mlad, nema šanse. Čekaj, tad si sa Pečance si živeo, tako? Da. Da pozdravimo nikolo Pečance. Kuma je, kum. Da, kum. Živjeli smo u Mirjevu, plaćali kiriju previše. Znači smo plaćali nešto, kao sad, nas dvojica u stanu, pa ne znam, kao sad 500 evra da se plaća. Da. To kao je bila kirija. Preskupo bila kirija, to sećam ja. Ja sećam, znate li da je bilo preskupo? Pa to zato što Pečanac ima bilo. Pazi, 270 evra bilo, koje je to 2011. godina. Da. I onda sam ja, kao nisam mogu više, sve dajem pare za kiriju. A ti si otišao posle? Onda sam sa tom bivšom devojkom prešao da živi. U Krnjaču, da. A to smo već snimili smo tada. Udaljavao sam se iz grada. Što je htio da što pa sam posle u Borču, još dalje. Šta hoću da kažem? Mora da pomenem. Duletov otac je basista, rođeni brat je klaveturista. Znači ti si iz muzičke porodice. Ti tako, si imao od koga i da učiš i da... Ko ti je pokazivao da sviraš basa? Imao si nekog da pozdraviš profesora, nekog bitnog čoveka za tvoj uspeh ili ne? Pa ne, niko mi nije pokazivao ništa. Znam sam taj prvi trenutak kad sam sa bas gitarom se podružio, da je bila ispod kreveta, čini se mog kreveta, bila Ćaletova gitara i ja otvaram ono miris kafane, vinjak, cigare, otvaram. To me je kupilo, bio neki jazz bas nešto. I znam da sam ja uzeo tu gitaru i kao vežbam dvojku. Zašto sad ne piješ kao? Ja ću bio miris cigara. Da me ne smrdi gitara. I sećam se da sam svirao, probao sam ta dvojku, vidio sam kako Ćale to svirao, pa kao to je bio moj prvi kontakt. Dobro, ali ti Ćale pokazivao nešto? Nije on nikad baš želeo da ja sviram. Standardno. Da.
Evo da pošto sad... on je svirao svadbe 90-ih godina, tako po da 3-4 to... dana čuveno. Pa da, ono, spavao na klupama i te fore, znaš, kao. Bolje učiti školu, sad ćemo ti mi upisati fakultet. Ja, i upisao si fakultet? Jesam. Da si ga završio? Nisam. Ne, nije to za mene, ne. Šansi. E, za ljude koji ne znaju za što se Đure tiče, isto to kad je rekao na početku, on je svirao ja pevo, zašto je Đura završio nižu muzičku školu, hoćeš reći za koji instrument? Harmoniku. I Đurin tata se bavi pevanjem, i ozbiljan pevač, jedan čovjek koji je pevao svoje vremeno i sa velikim zvezdama narodne muzike, narodni pevač, je li tako? Narodni, šlager. Šlager pevač. Nije, ali je pevao nekad Dragiša Zabonjaki, to ne? Ne. Narodna ne. Muzika. A kako je, jel te on uputio da sviraš harmoniku ili si sam ti odlučio? Pa jese, da, ono, sad ono, kako se kreće u nižu muzičku školu, ne, tamo kod trećeg razreda, on me odveo i sećam se ovaj kao, ovaj... A si teo harmoniku, to je bitno? Ma ne, ja to u tom trenutku, bre, ne znaš ništa, ono, kao... Niste joj ništa, ono, ne znam. Mislim, vidi, voleo sam na to, on je radio sad ono kafane i dešavalo se mali milion puta, tad nije bilo ono kao sad ovo moderno vreme, babysitterke ili tako nešto, nego, znaš, ono, roditelji ti odvedu u kafanu, pa ti spavaš, stvarno dve stolice ti spoje, lepo. Nećeš lepše. Kao, znaš, sad ono, kao dim, ne možeš se pušiti, ma koga briga, ovaj. Tako da, ovaj, dosta puta sam ja bio, ovaj, i kao mali, tako, ovaj, na čaletovim svirkama i... Pa verovatno on sačuo da ja tu imam nekog talenta, aj sad da kažem, znaš, ono, da imam sluha, ovaj. I onda me upisao u nižu muzičku školu kao harmonika, sad ajde, ono, kao nešto nije bilo mesta, kao, pa kao klarinet, među vremenu kao zovu kao ima harmonika, ma, u tom trenutku. Daj malo ga za harmonike. I dešava se, aj sad da skratim priču, da ne davimo ljude, dešava se neki prekid, kao, pa kao, ali biti sad, nisam svirao jedno 3 godine, znaš, ono, bila je neka selidba, ono, bombardovanje, tako nešto, šta je već se bilo, preselili se ovaj Žarkova na Karaburmu, i kao, jer bi ti sam svirao ponovo, kao, pa nemam pojma, ne zanima me sad to nešto, kao muzika, ovo, ono. Ajde, kao ti malo dođete, čuje neki ovaj, pozdravio bi ovim putem ovaj profesora moga Rackog. Ovaj, i onda je on tu došao, aj kao da čuje tu malo, imaš talent, ako imaš sluh, aj ti uzmi kao malo harmoniku, navežbe neke pesmice, navežbuja tu nešto, došla Slava. Čale, kao, ajde, gosti, ode, uzmi ti malo harmoniku, kao, pa ja uzeo, šta si naučio, Čale me on spremio, na ti par pesama, kao, znaš, ono, ja ovo je sad, ja sad ne znam, iz ove perspektive nikad nisam pitao da li on sa ljudima ono rekao kao, znaš, ono, da je bakšijana da tu krene, tu se nakupilo a da li će standardno, znaš, ono, mali svira da i tako su i meni, znaš. To se nakupilo ono pare na harmonici koje se vidiš ti kao to, kao znaš, ono. A pazi sad jedno više što je to pričao, znači on me tu navukao, ja sam krenuo sad kao u tu muzičku školu, ali nisam nešto kao, ajde da kažem kao, mislim, znaš i sam da sam lenj. Dobro, svi smo, brate, da sam lenj, jako i ovaj, pogotovo u tim nekim godinama, ovaj, završio tu varedno nešto, krenem redovno u muzičku školu i ovaj, i sve to bilo u osnovnoj školi, kao, on svira harmoniku, kao, znaš, to je bila ono, kao, standardno, sramota, kao, znaš, slušalo se neki rap, tad, na, kao što klinci slušaju da danas. I ovaj, dešava se da završim nekako tu nižu muzičku školu, ali nikad nisam svirao, ovaj, voleo sam, stvarno sam voleo narodnjake. Znaš, te tide, to nešto što se tamo zadalo, mene to smaralo. Ja dođem na završni ispit, sećam se ono niže muzičke škole, kao šta si ti spremio od onog što sam trebao da spremim kao za ispit, ništa. Znaš ti nešto osvira, pa znam, Toma Draković. Ovo, sad, kako je to zvučalo, nemam ni ja da se setim, ovaj, ali kao, super je to, kao, ne može 5, mora 4. I sad iz ove perspektive mi možda ne bi žao što nisam nastavio možda tu neku srednju školu, ali nekako u tom trenutku, ne znam šta da kažem, nekako... Ne bi sigurno išao u tom trenutku srednju muzičku. Pa u tom trenutku da, ne. Sad imaš 35. Ne, iz ove perspektive, znaš šta kad gledam, voleo bi da sam završio možda i srednju akademiju, jer svakako znači za posao da se proširiš. A kad si skonto da ćeš da pevaš? Da bi pevao da nije bilo mene, šta misliš uopšte? Da li bi bio pevaš danas? Da nismo se ti upoznali da nije sve to tako išlo? Bravo. Ja, brate, izgledo... A ne, čekaj, ja sam počeo nešto da radim malo, ne znam da se sećaš. Ti si svirao i pevao. Da, svirao i pevao. To je nešto drugo, ali da li bi bio... Vad, vidi, ja sam svirao i pevao, ali ja nikad ne bih ostavio klavijaturu. Znaš, meni je to... A očigledno da nisam voleo, ovaj, da. Očigledno da nisam voleo, da. I šta bi bilo danas? Ja mislim da ne bi bio. Ti bi brate, nešto tu svirutsko i pevutsko i bio... Pa ne, radio bi. Državni kao... službenik, šta misliš ti? Cigano? Pa ja mislim da bi radio kao pošter. A vidiš da... Eto, sudbina, čudo. Kako samo se pokapljaju? Samo posao ima bakši. Moramo da. I Čomija. Čomija ti... kod Čomija drugačije. Kod Čomija niko nije iz porodice muzičan. Ok, ujaci, to pričamo o porodici ovako užoj. Moja mama je muzikalna, ali nikada se nije bavila muzikom. I ko tebe u stvari usmerava na gitaru? Ja to tebe nikada evo ništa nisam. Niko. Sam si želeo. Niko, sasvim, sećam se neku emisiju na televiziji sam gledao i sećam se Jimija Hendrixa da sam video prvi put i to mi je bilo, ne znam,
Wow. Neko, neko potpuno novo iskustvo, samo sam rekao ovo želim i ja. I to što se sećam, to je bilo za vreme bombardovanja. Dobro, i znači... sam držala me ta želja, međutim, roditelji ko roditelji nisu me shvatali ozbiljno, pa su odugovlačili sa time. Rekli su dobro, a pa ti kupio prvu gitaru? Pa prvu gitaru sam dobio, ali od Ćaletove tetke. O, lepo. Od Ćaletove tetke. I ona je bila, sjećam se, duplo manja od ove moje, a drugo, ofucana sva, nikako, ali meni je to bilo... Sve na sve to dobro. Da, da. Ja zbog čega sad ovo ću da kažem? Znači, eto, svi smo tu negde, eto, kako sam otišao s albuma na ovo, jako je bitno, u tom trenutku mi se dogovorimo da snimamo album, imamo para, ne možeš da preživi, nije to bila realna cifra da ti možeš da preživiš, jel tako? Ne možeš ako si porodičan čovjek. Da, mi smo kao da smo deca preživjeli, jel tako, ali opet ti treba nešto, počeli smo, neko je pušio, vozimo kola, nismo više ni deca toliko, ne možeš ti kao dete da imaš dozvolu, mislim, jel tako? Da. Koliko je imao ko podršku roditelja? Koliko je to bitno danas i to? Pa to sam sve to kažem, više je to čudo, naprimjer Duletov otac koji se bavio tim poslom i moj, znači ja ne znam, nisam imao podršku posla, znači kada je Ćale izvalio da sam se ja prebacio totalno na to, da smo mi krenuli, znači ono kao zbiljnije, ja sam tada i radio ono, u firmi građanskoj, nekoj bio sam građanski tehničar, i ovaj, i kad sam ja poslije napustio tu firmu, onda je bilo kao, ma daj šta će ti to, znači kao to ne, moraš firma, nešto sigurno da bude socijalno, znači ono zdravstveno što bi rekao, čorba, i ovaj, i stvarno nisam imao podršku u nekom trenutku, da. Pa da, ti roditelji, oni zato što je dobro, mislim, znaš šta, mislim, verovatno, ljudi misle da je sve to u tom poslu sjajno i bajno, on je prošao kroz sve to i zna kako je to nekako i kako su bila ta vremena i on je svirao u tim nekim vremenima, da ne pričam sad kakve su to svirke bile, mislim, u nekim srećnim, ali nekim gde su bili i ozbiljni ljudi, da su zatvarali po 2-3 dana u kafani, pa nema izlaza, može se ja i ženi samo kući, da si dobro živ i zdrav i to je to. Ovaj, i sad ne znam da li je to bilo zabrinuto za budućnost, ali mislim, možda s neke strane i opravdavam, znaš ono, šta bi bilo da se ništa nije desilo, ali eto, mi smo verovali u to nešto naše i stvarno smo gurali tu našu priču, znaš, na svim snagama. Tako da, ovaj, mislim da mu je sad drago, mislim, znaš, naravno, sad je drago kad smo napravili. Sad je drago svima, sad je svima drago. Znaš kako, to je sad, mislim, jeste ljubav tu prema muzici i to sve, ali to je kao neki biznis, znaš, ti u svakom biznisu, ovaj, nego sa koji podcasti ovaj, s ovim biznismenima, znaš, sad kao pričamo, nema spavanja. Ima rizika, mislim, nema tu šta. Jeste, ja sam mislim, koliko smo mi dali, evo sad dalje pričamo o tom albumu, znači mi smo od naših para, iako smo imali ponude raznih nekih ovaj, ljudi da nas sponzorišu tako i da uđu u pare i da nas finansiraju, to mi nikad na to nismo pristali, zato što smo hteli da budemo naše gazde. Tako. Dobro, bila greška, ali nije bila greška što nismo pristali, da čujem sad svi, da ne. Ne. Nikako, kako vam posto. Evo, sve hoću da kažem, mi smo se mučili, radili za sitne pare. Snimili album koji izlazi City Records 2014. novembru nam izlazi album, da, tako. 2014. Da. Novembru nam izlazi album sa 8 pesama, gde nam je na 5 autor teksta Braja, da jedno je i muziku radio Braja. Sad, znači, radili smo ozbiljne autore, ozbiljna produkcija što se tiče spotova, izdanje City Records. To ljudi ozbiljno košta. Mi smo to uradili na ono, oruk, daj sve od sebe, da idemo napred. Samo nezgodno vreme. E, to sam sad treba da kažem, moraju da ljudi shvate, mi smo svesni, nismo mi debili, mi znamo da nam, ja sam skoro slušao naše pesme, odlične su, ali sam siguran da je to moglo mnogo bolje. Ne mislim, ta, ne mislim do pesama, mislim da sve ovo ostalo drugačije. Sve te pesme su strava, mislim, ono i tekstovi, muzika, nema tu šta da se ovaj priča o tome, nego na što je to bio problem. To je bio problem ta 2014. godina gde televizija nekako umire. Da. Internet kreće, ali neko kreće ne znam kako će biti. Kreće internet, kreće YouTube i ti sad kao kad kreneš, umiru albumi. Prvo u to vreme, mislim sad kako, evo, kako smo mi došli, da moram pomenem opet, mi smo došli do toga jer Sale nam je poslao u Sale iz Tropika jednu pesmu koju on radio i mi smo čuli to kao radimo i onda je bilo, a kao što vi kao, ajde kao da vas ljudi shvate ozbiljno, izađite sa albumom. Ali tako je bila priča? Bila poenta, tako je. Bila je poenta, rekao da, upravo si. A pazi, to je već vreme kad ono ljudi i neke mnogo veće zvezde, mislim, najveće zvezde ne snimaju albume, snimaju... Ali nije to vreme već počelo, znaš šta je sad, ja hoću ti kažem, u to vreme jeste bilo tako kad ti izađeš albumom ti pokazuješ neku ozbiljnost. Da. Je single bio sad ti, evo danas svi izbacuju singlove, već koliko godina unazad, jedno 7-8 sigurno, možda, a možda i od te godine kad smo mi snimili, eto 10. Pa ta godina je, da kažem, bila transferna jest za taj ali single album, bre, album. Pazi, u svim generacijama album je bio, brate, neki high class, ili tako? Ti kad izmisliš album, nekako album. To je sad što je hiperprodukcija, pa niko ne može da svari ceo album da ga sasluša, ili tako nešto. Da. Ali ja sam jako ponosan na to.
Ne znam za vas. Isto, isto. I ako ja to sad, sam... kako je prošlo, kako nije prošlo, mislim ono, zato što smo mi finansirali sami sebe, mislim kad smo došli do onog najbitnijeg dela marketinga, mi ono, šuplji džepovi, druže, ono, Sonika nemamo prebijeno, ono, pa jeste, tako je bilo. Juče sam baš gledao na YouTube-u, pustim sve spotove što smo radili, kavere, one, 192 i ono kao. Tako je. Artwork. Baš treba, dobro, artwork. Ovaj, baš treba da budemo ponosni na to. Stvarno ja sam pre ponosan. Da, da. Stvarno, nijedna pesma nema da je krš, nijedan spot nema da je krš, nijedna, tekst. Ali bukvalno nijedna. Sve, sve top. Posle smo možda negde pogrešili, na albumu baš nismo nigde. Sad ćemo da čujemo Treba mi. Ajmo, jednu pesmu s albuma, dragi gledalci, da čujemo. Evo, da, nema, tako je se najviše izvodilo. U pojačaj bas, nema bas pojačalo. Moramo. Zvonno baciš jednu bolu, bacu, a? Bas sa svira gitaru, klavijaturu nemamo. Nema veze. Ja ću ovdje polapati. Imamo pevača. Ima žicu. Ima žicu, to je bitno. Treba mi. Ajmo, to je pesma s albuma, da ljudi znaju. Ajmo. Mislim da tu i najviše znaju. Ja noćas bit ću lud, zato mene pitaj, što sam na pragu tvom i vrata svoja ne zatvaraj. Ja noćas nemam da, takva mi sudbina, jer još u srcu mom desni oluja tvog imena. Treba mi da poludim i da te ljubim kao nekada. I baš me briga mila, sa kim si bila, koga grlila. Treba mi da poludiš i da me ljubiš kao nekada. A sutra strasti smiri i mene krivi, jer uvek kriv sam ja. Odlična pesma. Kako ne, kako ne. E, Treba mi pesma je najbolje prošla. Ajmo još jednu s albuma, pa ćemo posle i novo i ovo ono, koje ćemo. Oćemo dobro vino, lepe žene. A? A može, meni to strava. Može, Grek ide da mislim nju. Ajmo, C, a? Da. A može. Ćao mi danas zna se, a? Ne da mi Bog da kri tebe oči slopim, tonem ko brod. Niti ljubim, niti volim, ne da mi Bog. Hiljadu sam iskušenja imao, da je prevarim. Dobro vino, lepe žene, ova noć je raj za mene, a ja tražim propuštene njene pozive. Oči plave, oči crne, drugome dajte uteku. Greh je da ne mislim na dobro vino, lepe žene, ova noć je raj za mene, a ja tražim propuštene njene pozive. Oči plave, oči crne, drugome dajte uteku. Greh je da ne mislim na nju. O, eto. O, krčin čoveč, a? Šta, krčin na mikrofonu. E, tako da, spustite gitare, sad ćemo još malo pričamo, pa ćemo se vraćamo. Šta sam htio da kažem? To je taj album koji smo mi snimili, jako smo ponosni na to i nekako šta je bitno, šta hoću da poručim i mlađim generacijama i svim ostalim. Mi nismo padali jednog trenutka kad to nije prošlo. Mi smo nastavili dalje, mi kao da se ništa nije desilo. Nije prošlo, idemo dalje. I snimili smo, koliko smo ukupno pesama snimili, ko zna, ali ne, znači nema Mihajla prvi da kaže. U, znaš da ne znam. O, ne, sramota, ne znam. Morao bih i ja oblaviti za troj plus šest možda, dajte. Plus, pa dobro, možda. Znači, šta ste si prebrenio za opitanje? Imamo da albumu, na albumu 8. Posle dobro. Albuma koja prva izlazi? Ajde, hoćemo tako. Koja prva izlazi posle albuma? Sa Milicom Dabović za... Noće sam ljubav Negine. Noće sam ljubav Negine. Aleksandra Milutinović, muzika i tekst. Tako je. Isto, odličan spot je Milica Dabović, spot u košarkašica, nju pozdravimo prilikom. Idemo sljedeće koje je. Hitleta. Hitleta, Miloš Vuksanović Vuksa, gitarista Lextona i Dejan Petričević.
Isto spot odličan. Mi smo studirali spotove. Posle hita leta... Samo mi kaži. Samo mi kaži, koji je radio Braja i muziku i tekst. Posle samo mi kaži. Duet sa Katarinom. Sa Kačom, tako je, Više od ljubavi. Više od ljubavi. 12. Posle toga, heroji Bojan Vasić, Sanja Vučić, 13. Loše ti. 16, lepo sam rekao, pogodio sam. 14, idemo... nisi pozvao pogodio. A? 15. 15. 7 posle albuma. Nemoj sećaš ovo slučajno, ali dobro. 7 posle albuma izašli. 7? 7, ja sam mislio 6. 7, 7. Znači, faktički, ajde se dogovorimo sad ovako, ne gledaju ljudi, nego ostane na YouTube-u javno, brate. Ja mislim da kad snimamo još dve, da objavimo negde album, da ih spojimo sve u jedan album, šta gledaju? A? Šta mislite? Što da, kako ne. PGP, PS. PGP. Đura da bude kao pokojni Milan Babić da ga stavimo ovako. Kao legende. Kao legende. Dobro, ajde se ćemo sad ovo sa naše teme. Šta sam teo da kažem posle? I onda, i dalje šta je bitno? Nastavljamo da radimo. Rad, rad, vežba, vežba, vežba. Menjamo i neke članove, ne našom željom i krivicom, prosto menjamo i nastavljamo da radimo i dolazimo do toga da smo jedan od najpopularnijih bendova u Beogradu. Kako smo došli do toga? Jako skromno. Da čujemo, mislim da je skromno, ne skromno, pričamo kako jeste. Kako smo došli do toga? I da čujemo kako. Spontano. Prosto spontanošću i jedinstvenošću. Misliš da je to, a? Definitivno, jer nema šta, ljudi na posledku prepoznaju kada je neko originalan i kada je svoj. Ako je nešto nas izdvojilo, pored toga što smo prvi bend koji je imao saksofon kao stalnog člana, tu je bilo i repertoar, vezivanje pesama, energija. Trudili smo se da budemo isti, a drugačiji, ja bih to tako rekao. Znači da ne bude ono kao ti ne moramo da budeš negde sličan, da ne bi smorio ljude, ljudi vole to isto, a opet mora da negde malo zađeš u stranu, ali tako? Pa eto, imali smo saksofon, imali smo... Imamo i dalje saksofon, imali smo ljudi... Pa ne, hoću da kažem za to vreme. Da. Saksofon plus ti koji si prvo ženske pesme. Da, to je bilo tako. To je bilo ženski Đura. Tako je, da. Đura koji je riz koji nosi naočare, već je prepoznat. Tako je, ja ovako mršav isto premršav. Da. Pa ženske pesme. Pa sve se sklopilo u nešto novo. A kažite mi, jel pamtite negde neko, ajmo sad idemo redom, gde vam je bila onako omiljena svirka, koja vam ostala u sećanju i zbog čega? Uff. Mnogo ih bilo, ali bile, pričamo sad, mislim, omiljene su nam svirke, one ogromne svirke. Ono, ja vam ti kažem, taj prvi timeout, nema šta. Te je bio to ostalo? Ma da. Da, ja, to je, ja mislim, jedina svirka koju ja pamtim. Onako da, što ovako, ne usjetim. Meni lično omiljena, evo ja da kažem, ja imam pravo, član sam benda. Ovo je meni lično omiljena 2021. Dani studenta. Koja? 2021. Dani studenta, dobro, da. To mi je omiljena svirka naša. Da, to je bilo lepo, da. To mi je nešto najbolje što bi se desilo. Baš mi je bilo onako. To mi je najbolje osjećaj. Meni je Trg u Bijelom polju. A dobro. To je bilo lepo. To je prva... Čekaj, Vranje smo svirali, je li tako? Dobro, Vranje. Vranje smo prvi spostavljeno. Pozdravimo čovječe Ivanu. To ćemo sad, čekaj, to je dolazim. Nego samo da kažemo za Bijelo polje, brate, znamo zbog čega. A, pa dobro, ovo voli. Ne. Gde mi dobijamo ponudu od Ivane Selakov da pratimo Ivana Selakova. Koji je, po meni je, to možda i ključni detalj u našoj karijeri. Nas Boki spojio, beše. Boki iz Kopakabane, Boki, legendo, veliki pozdrav. Misli da je to ključni moment naše karijere, da odemo korak gore i da više nikad ne dozvolimo sebi da se vraćamo. Šta mislite vi? Definitivno. Mislim, Ivanu Peđu, Icu, našu, to pozdrav. A vidiš kako se to poklopilo baš sa trenutkom kada smo počeli na platu da radimo i kada smo napravili taj čuveni prvi korak. Jeste. Da, pa se baš u tom periodu, tako, da. Da što se sećam, krajem juna te 2013. prvi put smo s Ivanom nastupili u Bijeljini. Tako, XXL klub, čuveni XXL. To se ja sećam, ne znam datuma, znam da je prvi bio Bijeljina. A dobro, zato imamo čoveka ovdje. Starac, fos, što ste... Jesi, dobro, dobro, to se ja sećam XXL. A i najstarije, vrate, mora najviše da znam. Čekaj, to onaj klub što je Pupanek. Što je Vladica, ono nas pratu ono gdje, znaš ono iza krova, što je Vladica čuveni, znaš da je prečulac, ja. Jeste, da. Elusiramo opet u onom tunelu. Tunelu, jao, da, znam. Sećam se tog crema. Ivana, koliko smo bili s Ivanom tačno?
Tačno 6 meseci. Tačno 6 meseci? Tačno. I to, i ostali divni odnosi i sve, i posle mi je pevala i prateće. Što sam mislio da to bilo duže? Ne, ne, nije. Ne, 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 šest. Od juna do nove godine. Tako? Da. A smo se navozili za to vreme. Da, da. A dobro, skupili smo iskustvo, stvarno smo radili neke stvari koje do tad nismo pipnuli, mislim, ono, znaš, radili smo taj trg u Bijelom polju, ono, bio dan Crne Gore, ali tako, državno samo. Tako da, radili smo u Vranju, pred 5, 6, 7, 8 hiljada ljudi, mislim, u tom trenutku, to je nama nepojmljivo. Radili smo, Bosna je bilo mnogo, Bosna je bila i Visoko, Sarajevo, Banja Luka, Gradiška, Bijeljina, sve Bosnu, znamo, onako. I onda to posle albuma dolazi i krećemo, hvala Bogu, negde na bolje i na gore. Mislim, na gore, u smislu na gore, gore, visoko. Šta sam teo još da kažem, nikad nismo predstavili da snimamo, niti ćemo. Ja se nadam da, mislim, ono, a? Šta kažete vi? Pa zagazili smo u to i nema nazad. Nema nazad. Da čujem, ali imamo neke anegdote, brade, čujem, ima neko da pamati? Ima ih mnogo, čovječe. Imamo, znamo, ali ima neko da... Ja znam kako će to da bude zanimljivo sad. Pa ima koje su, znaš, one najzanimljivije, one najzanimljivije nisu za javnost, čovječe. Da. Ne sad to nešto. Dobro, mi imamo naše, ono, interne fore. Da, neće biti. Možda to drugima neće biti uopšte zanimljivo. Možda čak i glupo. Možda čak i glupo. Dobro, i ovde smo došli, igrom slučaja, da još jednu stvar pomenemo, jako bitno, koja je nama trenutno najbitnija. To je duet sa Marino Visković Lopovi. Nadam se da ste čuli pesmu, ako niste, poslušajte na našem YouTube kanalu. Pesma je odlična, duetska. Nemamo ženski vokal, ali ćemo zato da čujemo muški. Jel' tako? Ja sam satima znao da tebi se divim, što ponosiš lako, te živo što živim. To stvarno je noć, to stvarno je noć. Vatru stavio ruku, da suza si čista, ko crni si ukaj, ti postala ista, mi ličimo, ličimo. Kao lopovi, ustajemo gradom noćima, da ljubimo se gradom, to je to, mi propadamo zajedno. Više za upotrebu nisi lopove, nalik me li ti si ljubavna, o koncu tanko visi, to je to, kad propadnemo zajedno, živiš kako umeš i znaš. Šta mi vredi tada ruku da mi daš? A, kao da ste vežbali vas dvojica, Denis i Obule. Pa malo smo godina unazad zajedno proveli, pa... E, društvo, daj da završavamo lagano, sad treba da smo tu taman, toliko koliko treba da ne smojimo, naravno, smo u pričama nekim našim odličnim. E, ovako ja javno da kažem pred svima, znači upoznali ste, znali ste da se neki niste. Ovo su moji, ovo sam ja. Ovo iza, to je onako, brate, hobi, neki, to je zbog ovog dečka ovde što iza maše, da on sad vi ga ne vidite. Zarađuje milione od ovoga. Ovako javno da kažem da vas sve mnogo volim i da želim puno uspeha vama, pa i meni sa vama, i da nastavimo da gazimo kao i do sad što jesmo i da ne stajemo. Samo jako. Samo jako. Samo jako. Besedo loko, ne sme stati. Tako je. Ej, pojačaj bas. Dragi gledalci, to su bili moji, kao što sam rekao na početku, prijatelji, braće i kumovi. Vidimo se sledeće nedelje na isto mesto, isto vreme. Ćao.